Ja nisam ni za, ni protiv VUK-a. Mislim da je to najrealniji stav. Prvo, ljudi, reću nešto kratko o VUK-u. Prvo, ljudi treba da shvate da je VUK bio čovek hendikepiran, da bi rekli, umeten, jel? To u Srbiji, onog vremena kad je bio rat, nije mnogo vredilo. Drugo, on je bio i gladan i mnogo tu stvari. I kaže, krave knjige i prodava. A pogledajte apsurd što kaže crnjanski komedijant Život. Onda nije krao te knjige prodavao. Mi danas ne bi njih imali. Jer bi izgorele u Beogradskoj biblioteci, koju pogrešno zovemo Narodna.